Mislim da je ova škola daje mogućnost da kroz učenje saznaju sve. Postao sam svestan da je lako naučiti, ali teško je znati. I što je najlepše, oni u toku školovanja mogu da menjaju svoja interesovanja. Mogu da se upišu na razne druge fakultete. Dobro je što se pojavila ovakva škola. Artimedia. Nauči da sanjaš. Technical support. Sky Music.